štafeta sam mala i ja bi svakom dala. Svakom delim sreću, sa metlu umreću. Štafeta sam mala, ja bi svakom dala. Davala, ne davala, u menu ćeš, vala. I kako si ga očistila, izglancala, aferim kumu. Davala, ne davala, njoj izi vreme prođe. Pa je to što da. O, Đuro! Česti mala! Đuro, kome se na guru? Ček, samo, samo. Da ne dižeš prašino, počisti to, ajde. Viđi ga, Budan. Dobla, viđi ovoga, buf to! Gdje si jada kakat je to kapa kada je od neprcanih mačića pravljena? Vidi ga, ne daš to li... Bože, ti pomoć. A šta si se ti utegao kafiću pred tehnički pregled? Pogledaj ga. Budale ovo. Da, da, braj, nije ti nekako. Musto moj, dobri. Muke su na mene, ja da ne bijem. Kakve? Ma ne, intelektualne. Razumiješ ti mene? Imam problema s inteligencijom nešto zadnje vrijeme. Inteligencijom? Jeste, što god nešto ću da uradi, jebu mi se misli, pa mi se sve brka. Razumiješ ti mene? Vidi u jemu dan. Znaš šta? Samo strepim i Boga molim da je Atina glavni grad Škotske. Ma nemoj. Što? Ako što ima, pa smo imali pismen iz geografije, to bi bilo jedno od osnovnih pitanja. Glavni grad Škotske, je napisa Atina, ako je to tačno, dvojku dobijam. Čušu me, Budane, glavni grad Škotske je Atina. Pa nije Atina, no Barcelona. A možda budi Barcelona. Miđe me, Budale, odmislio se ja glup. Barcelona je glavni grad Češke, budalo jedno. Jes. Mani muj. Pa jes, koliko ja znam. Jes, jes. Jes, jes, u pravu si. Hajde, ja da ne bi. Nego, Đuro, te pitam nešto, Bogu, ti sedi. Reci. Ti znaš da sam ja ovako ostiljiv za ove devojke, za ovo. Ejde, ja da ne moj, ja da što, se boji žena? A ne bojim se, no nemam onu rabotu, jadan. Ha, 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 ha. Pa, sviđa mi se jedna, ja ne znam ni šta da je kažem. Tresem se, ova kosa tresem kad dođu na što je kažem. A da ne boj se, da ne bi, čuješ, moraš da budeš muško, ja, da pokažeš malo, razumiješ ti mene, sad ću ja da ti dočaram kako to izgleda, razumiješ ti mene, hoćeš? Hajde. Hajde, pa gledaj mene, prati mene, pa ti poslije primijeni donda tu tvoju ribu, razumiješ ti mene? Hoću. Mala. Nešto si mi poznata sreću, jel se poznajemo je i ti od nekud, a? Ne poznajemo si. Ne poznajemo si. Ama zakleo bih se da te od nekud znam, razumiješ ti mene. A oprost da te pitam, a gdje ručaš ti? Ručam kod kuću. Pa ja ručam kod kuće, odatle se znamo, jadna ne bila. Tačno sam zna da te od neku znam, razumiješ ti mene? Mala, slušaj me sad dobro, ja tebe volim, ja tebe obožavam, razumiješ ti mene? Ja kad sam se rodio, kad sam bio mali, mene su moji roditelji rekli da samo tebe mogu da volim. Mene otac i majka, kad sam bio mali, rekli su mi samo tebe treba da budem zaljubljen, ne smijem nikog drugog da pogleda bez tebe, ja te volim, ja te obožavam. Đuro, Đuro, oni mi ponovite ovo zadnje, nisam čuo da. A šta me zbunjuješ, ja da ne? Gledaj dobro, pamti, vidjet ćeš se šlogirat. I ako ti to ne upali, razumiješ ti mene ovo što sad ja s njom pričam, ima drugi sistem. Koji? Priđeš je onako nasmijan, odvališ joj ka primitivac jednu šamarčinu, svaka mora da ti pane. Odmah! Odmah! Ne bi je prva pala, sigurno! Odmah mora da... I, pa ima jedna divna fora. Salveta! Molim. Pogledaj me dobro u oči. Ođe da me gledaš kad pričam s tobom. Mala, ti imaš oči ko dva jezera. Bi me puštila da opere mnogi u njih. Stvarno si, Đuro, jedna šlagirana špageta. Ču, šlagirana špageta? Šlagirana špageta, eto, tu si ti. Pa šta ti je to, ja da ne... Ma se čuvaj, Bože. I? Eto, pogledaj se, počne da vidiš. Pa da mene zeza, ja da ne bi. Ti mene hoćeš da porediš, ti misliš da sam ja potentan, ono i potentan, jeli, da ja ne mogu, jeli? Znaš ti, Salveta, šta je to impotencija, da te pitam ja?
Šta je to potencija? To ti je kad igraš pikado sa špagetama. Ali kuvani. E. Pa ti si sam kao pikado. Čekaj. Janez! Dolaz vamo. Kopam, kopam, kopam. A evo ga Hrvoje. Kopam jedan zdenac, kopam drugi zdenac. U jednom je Srbin, u drugom Slovenac. Mi zbudale ove. Ajde, ja da ne blati, slušaj me. Hrvoje, dođi vamo, dođi vamo. Tamo dobro što si došao, slušaj. Ovo je jedno inteligentno pitanje vazda. Zapisao sam, treba da mi odgovoriš. To je kao jedna zagonetka, razumiješ? Ali moraš da razmišljaš. Majstor, majstor. Slušaj, Hrvoje, ako je tetka, sestra ćerke, moje majke, njenoga oca, šta ti mene dođeš? Ja tebi dođem piće. Može, može, dobro je. Piće mi dođe, jesi vidio? O, djeci, djeci. Pazi, najnovija kreacija za učiteljicu kad dođe. Pevam, pijem, pušim, Merkelovu bušim, gađam je iz puško, mene zovu Drško. A Hrvoje me zove Buško. Pravo muško, kaži, kaži. Vidite što, ova Janez, kaži. Bez obzira što priča o tebi, ja tebe smatram za jednog ozbiljnog švalera. Ja sam veliki jebač, da. Pa to da te pita, razumiješ ti mene? Pa ne prolazi ništa, ni mene, ni ovome muftu kod ove salvete, razumiješ ti? Imaš neki švalerski trik neki. Švalerski trik za tebe, čekaj da vidimo nešto. Naprimer, čekaj, imam ja tu nekoliko. Hoćeš znači da se udvaraš dečku ili devojčici? Ne, ovoj, salfeti. Ne znam kako bi ti rekao. Vidi, znaš li kako je Napoleon Bonaparta, na primjer, to je vrlo poučno, kako je Napoleon kresao Josefinu na merdevine? Kako? Što pričaš? Jel znaš kako je Napoleon kresnuo Josefinu na merdevine? Pa nemam pojma, reci mi to, mi reci. Donesi merdevine sljedeći čas, sve ću ti pokažem. Ode, mrš budale, da veta, mrš, ajde, mrš mješa, mrš tu. Uo, vidi ga. Evo ga. Ljudi, ljudi. Šta je? Smrzio sam se. Šta je? To kako je ladno na poljevo, tresem se ko je na zečica. Pa kako da se ne treseš jer viš da je ladno ovo? Joj, toliko je hladno. Ja ne znam, Šaban Šaulić je počeo ponovo da nosi periku. Pa ne ide su kratke rukave napolje. Sedaj! Sedaj! Kak ste kaj, učiteljice? Dobro, kako ste vi? Ja sam dežurni. Djeca, jeste se vi lijepo proveli u Beču? Na ekskurziju, super! Super! Divno nam je bilo. Super! Dobro, koga nema? Svi ga imamo! Odlično. Đuro, nadam se da danas nećete biti uhvaćeni u prepisivanju. Aha. Ja se nadam, profesor. Budalo jedno, ne? Dobro. Hrvoje. Izvolite. Jel vaša žena počela da se bavi bodybuildingom? Svi su čuli. Jeste, točno. Pa znate kaj, ona je negdje to čula i umislila kako mora voditi računa o sebi. Ženska posla. I sa 30 kila ona misli da treba da oslabi. Pa to je strašno. Nije bolje da je možda krenula na fitness ili tako ne? Na fitness? Pa na fitness, ja bodybuilding. Pa dobro i to. Ali ja ne znam, ne razumijem se od te fitnesse, žitnesse i te ostale. Ja znam da ide na to da se da vodi računa i da mogu vam priznat da to djeluje. Jel djeluje? Ona je htjela da izgleda mlađe. Izgledala je do sad kao 40-godišnja žena. A kako? Sad kako izgleda? A sad izgleda kao 30-godišnji muškarac. Oni ovo nerviramo. Hvala. A ide mi. Bolje. Jeste se vi pomirili s vašom suprugom Šukrijom? Bolje da nisam se pomirio. Bolje da nisam živi majka. Izašli smo na ono pomirenje, na ono večeru u onaj restoran. Lijepo smo izašli da vrućamo, da večeramo. I ona samo mi priča, ajde mi.
Nešto mi je toplje oko srca. Ajde mi nešto mi je toplje oko srca. Ajde mi nešto mi je toplje oko srca. Pa kako da ti ne bude toplo, Šukrije, kad ti upala sisa u supu, budalo jedno. Dobro. A ne priča se tako. Dobro, važno da ste se vi pomirili. Obruhala me je tamo, onaj ceo restoran, svi su buljili u mene ovako. Baš me čudi. Sjedite. Bezobraznik. Ono sve ispala šargarepa i to. Salveta. Jeste. Šta je čačkalica? Čačkalica? Ne znaš. Čačkalica? Mhm, definiciju. Eto, to je jedna imenica. Čačkalica! E! Čačkalica, to je desert posle pečenje. Pa može. A ja imam veštačke zube, meni mi ne treba. Ja ne znam. Kaj je bilo sad? Molim vas. Koja je vaša omiljena poslovica? Očujte, hoćete seksualne, hoćete kulinarske. A ti imaš kao neke druge neke, ajde. Vi ste stručnije. Ja sam stručan za seks, to je točno, mislim, ali to nema veze s moju seksualnu orijentaciju, da vam kažem. Moja osnovna omiljena poslovica se odnosi u stvari, ma ne, je ipak za dečake. Ja. Kaže, čovjek bez guze, to vam je kao podrum bez ajvara. Naprimjer, je može. Pa šafarim. I samo da se osvrnem, hvala, samo da se osvrnem još nešto. Znate što on kaže, kak je hladno u Beograd. Ja kao Slovenac koji na Alpama je doživeo razne smetove i mečave, razumete? Nikad se nisam ovako treso koji je... dečica u ovaj Beograd. Pa tak je hladno da su ove sponzoruše počele da ulaze u juga. Ne čekaju više Mercedese i to. Šta naiđe, naiđe. Somborac. Pazarac, molim vas. Somborac, evo, iz mene je zbunio. Ja što je duha. Da spavaš, mora, uspavio si se. Ja? Da, da, vi, vi. Izvolite. Vi ste iz Novog Pazara, je li tako? Uvek. Nema stari Pazar. Dobro. A čime ste se vi bavili dok niste došli u ovu školu? A držao sam najekskluzivniji restoran u Novom Pazaru. Ne lažem. Ja sam Dinamit. Dinamit. Poslao mi ovaj brat pare iz Nemačke. Ja uložio 100.000 eura. Češ. Životao mi sve staklo, mermer, stolovi. To u kuginju, ono što treba, sve imao. A radio jedan jedini dan. Jeste imali... Kako? Jedan jedini dan radio. Jedan jedini dan. Što? A zašto? Pa došli prvi dan neki gosti, kao po sistemu, dobar dan, ja izvolite, merhaba, sedite. Kaže, šta nam preporučujete? Reko, Bogo mi ne znam, ja jedem preko puta. A ja, budala. A gdje za ove pazarke da držiš? Odmah posle toga ušle dve pazarke, ja kažem, izvolite, bujrom, zašto ste... Ovaj me kaže, meni dajte jednu toplu čokoladu. Če. A ovo drugo pitam, a vi? Neka ja ću uzeti parče od nje. Ja. I zatvorim, šta će to? Ja se slažem sa njim. Tako ja, kad sam išao kod Idriza od onog malog Bljerimovog, najmlađi sin, Idriz, od Ahmeta Bljerimovog Idriz, on je držao restoran u Podujevo. Pa šta? Ja dovedem, dođio sam lepo gospođinca onoga Geđu u restoran. I kaže onaj, šta će da pijete, gospodine? Kaže, Geđe, dajte mi kiselu vodu, knjaz Miloš, ovaj ga gledat će. Knjaz Miloš, a? Dalje, nešto drugo, kaže, može vino car Lazar. Ću, car Lazar. Ne igraj. Carica Milica, kaže, nemamo. Šta ćete da jedete? Kaže, pa može jednu Karađođevu šniclju, kaže mu Geđe. Karađođevu šniclju. Ovo je kaže, nešto drugo, kaže jednu srpsku saljaku. A ovo je Idriz mu kaže, a da nećeš i četnik da te služi, p***a. Dobro. Nema smisla, nema smisla. Đuro. Izvolite. Vi zjevate nešto stalno. Što se niste naspavali, pripremili za čas? Pa vidi kako izgleda, vidi. A nije mi čudo, moja profesorko. I profesore, da ste pitali moju lijepu, samo mogu da razumijem, ali mene... A što? A kako što, profesorica, ona ne spava, okada zaklapa, pošto je ovo... A šta je s lijepostavom? 24 sata noć, ona uopšte ne spava. Ne spava uopšte. Što ne spavaš? Profesorice moja, da ti se žalim, ona ima patološki strah da joj neko ne pokrade tu odjeću ovako, sve i garderobu i to odjeću, donji veš... Patološki strah, ne možda spava zbog toga, moja ljeposava. Uveće ne spava. Bože, sačuvaj, muke sam ti Maja da ne bio. Da je ne pokradu. Jeste, pa su mi predlagali prijatelji, pa što ne osigura, tako tvoja gospodja tu garderobu. Da ideš u osiguranje, je. Ali moja ljeposava je profesorice genije.
To je vrhunac inteligencije. Jesi, jesi, nisu teli da prime mensu. Tako je, ajde mi. U menzu. Jeste. Znate li kako ona našla bolje rešenje? Kako? Našla je čovjeka. Po svu noć u šifonjeru armar čuva veši garderobu. Po svu noć! Ne laži! To je klike, valjke! Si ga vidio? A nemoj da pričate gluposti, molim. Profesore, sinoć ja do šas posla kasno da se skine presvučen čovjek unutra. Šta radi? Čuva veli ve... Svaka ti neku čast, prijatelja zlupi. I ja bi se prijavio da čuvam tu garderobu. Tako. Profesore, profesore, red je veliki, ne možete stiti. To je od Mikšića do Danilja Urgada ovako. Svi stoje sa fingerom. Konkurencija je ogromna. Užas. Hrvoje. Ja. Jel znate nešto o stočarstvu? Pa on je stoka sad. O stočarstvu? Pa znate, ja sam kao Hrvat i gospon u našoj Kroaciji. Stočarstvo nije neki pojam za koji se valja baviti, ali mogu vam ispričati jedan svjež događaj. Nadam se da se moj kolega Pazarac Mufta neće naljutiti, ali tiče se njegove žene. Opa! Njegove žene? Jeste, događaj. Njegova, ja se izvinjam, kako se zove? Munira. Munira. Njegova Munira i komšinica Fatma. Išle, šetale se jednom lijepom livadom, znate. I kao za baksuz, obje su imale crvene dimije, znate. To je tamo u okolini Tutina, neke livade su. Ja. I one tako sjede, zapalile cigaru, pošto kvarno moraju pušiti. Kad odjednom na crvene dimije, tko se popali? Bik. Bik. Kako ih je vidio? Krilje onako. Kako? A njih dve... Što je ovo, ti Boga? Ono kaže, a da nema veze, samo se popalio malo. A bik kako radi? A bik ono... Petica, prvo je bravo. A njih dve ovako sjede, ono je ta Arabi, pa im nije jasno što će, gdje će, kak će, pa ukapiraju kad se ovaj zaleti onako. A njih gdje one mantile ovako povuku, pa ješ! Trče, one trče, a bik za njima. Koliko god da su bježale, preskakale ograde. Preko brda, preko brijega, ide belog snega. Trče, one trče, a bik njim je za petama. I odjednom ovaj njegov ovako su hvati. Joj, tako ti Boga, ja ne mogu više, a da, a ovaj kljošar nas juri, a ja ne mogu više. A što ćemo sad radimo, pita ova druga, kaže. Juri nas bik! Juri nas bik, stiče nas, kaže. A tako ti Boga, ti bježi. A ja ne mogu, valjda, bolje da dobijem tele nego infarkt. Dobro, hvala, Hrvoje, Petica. Pa jeste kad razmišljam. Vidi ga sad kao bik koji sedi. Pa ona je već dobila telje kad se udala za njega. Vidi ga kako kaže. Ajde mi, ajte vi. Ajde, se već uključujete. Yes. Definiciju galeba mi dajte. Šta je dakle to galeb? Galeb to je... galeb je, to je ptica šta živi na vodu. Bravo. Tačno. I obično se vidi na razgljednice sa mora kad se šalje. Bravo. Da. Šta je to lastam? Ljasta. Nije ljasta. Ljasta, to je autobus. E, jest. Ljasta. Autobus. Ajde mi, šta je lasta? Je li to ptica? A, jest ptica. Kakva je to ptica? Ptica... Pernata. Ptica... Autobuska. Ptica selica. Bravo, ajde. Ptica selica. E, dobro, ako su laste ptice selice, šta su onda golubovi? Golubovi su onda ptice serice. Sjedite, hvala. Sjedite. Pa ove su selica... I da ga dopunim, profesorice. Jedan, ajde mi. I da ga još dopunim, od galeba se prave čokolade. Jeste, čuva. Hvala, Đuro. A on je od cijeki od bate. Vi, kao ozbiljan stručnjak, molimo vas da nam navedete makar jedan jedini i primjer, razlog, opravdanje zašto mrzite žene. Ma molim vas, to nije točno. Njegova prva žena je bila žensko. Jeste. Prva. Jeste, neće valjda... Čekajte da vam kažem, nije prvo točno da ja mrzim žene. Ja obožavam žene. Ali ima tu izvesnih problema ko žena. Koji? Razumete, moje istraživanje recimo pokazalo na jedno obično pitanje. O čemu razmišlja svaka žena, jel, dok vodi ljubav?
katastrofalne odgovore sam dobio. Ne čujemo. Evo sad ću vam reći. Na primjer, kaže, šta misli dok vodi ljubav jedna mlada devojka? Mlada? Pod jedan. Misliš kao ona što se udaje mlada ili... Kao učiteljica, mlada devojka. Jel' tako, učiteljica? Hvala. Jedna, dakle, mlada devojka. Drugo, jedna žena lakog morala, što bi rekli fufa. To kao profesor. Ne, tek sad dolazi profesor na red. Aha. Treći ispitanici su mi udate žene. Dakle, jedna mlada devojka, jedna žena lakog morala i jedna udata žena. O čemu misle kad vode ljubav? Mlada devojka misli, joj, važno je da ne ostanem trudna. Je li tako? Važno je da ne ostanem trudna. Žena lakog morala, ona dok vodi ljubav, ona samo misli, jao, važno samo da mi ostavi lovu, da ne pobegne. Da plati. Samo da plati. To si ja uvijek mislim. E, čuti. Ova udata žena, ona dok vodi ljubav, ona kaže ovako. Sa mužem. Sa muž svoj normalno udata žena. Ona kaže, majku mu, ovaj plafon mora da se podhitno okreći, mora kupim namešta i tako, uglavnom, katastrofa. To kad je profesor u pitanju. Ja. Naročito. Ako ne zaspi, onda uglavnom razmišlja o plafonu. Evo ja kad sam se ženio, ja ne znam pravu. Izvinite, gospodine, ne, uredu je. Moja majka, kakva žena je bila. Kako? Majke mi, kao onaj četvorokrilni žifonjer. Stamena žena, neka one žene u tirske serije da plaću. Moja majka nije pljakala ni luk kad je sekla. Da, luk da. Plaće kad ona seče. Kad ona seče. Takva je bila. I ja dovedem kad sam se ženio tri žene. Tri. Kaže, tri. Majko, da vidim da li si stručnjak. Ja ću da dovedem tri, a samo jednu ću da je oženim. Među njima je bila i Šukrije Boje. I sve ih dovedem jedan dan na kauč u krevet. Mi sednemo. Ona dolazi kuva kafu i kaže, majko, koja će da mi bude žena? Ona direkt pokaže našu kriju. Našu kriju. Kaže, ova u sredinu. E, vidiš? Jes, ja kažem, odakle more, znaš? Pa kaže, jedino ona mi se ne sviđa uopšte. Pa to ti je tašno. Pozorac, jesni. Recite nam, gde obično letuju novopazarci? Kod Novopazarke. U Starom Pazaru. Odemo do Bara, Ulcinj. Kad imamo para, idemo i u Tursku. A najčešće? Pa vidi, ovo više nije letovanje. Nego? S ovim platama sad po Srbiji možemo i Pazarci jedino da idemo na gletovanje. Je, samo da kreće, ne vredi ništa. Samo da radimo i da zaradimo nešto. Dobro. Neka, dobri ste. Vi Pazarci ste poznati po farmerkama, je li tako? Jes, po farmerkama. Dobro, da čujemo od vas, šta bi to, na primjer, bio džemper? Čemu bi to služio? Jes, džemper? Džemper? Nikad ne prodajete. A džemper mi je slabo. Znaš, u stvari, profesore, šta je džemper? Šta? Džemper, to je ono što majke oblače deci kad je majkama hladno. Znaš? Ja sam imao problem, na primjer, ja imam brata Bizanca. I ona, majka je morala da kupuje isto. S tim što je moj brat ovaj medicinski fenomen. Svi ga čekali napred, on izašao pozadi. I nije bilo mjesta da sisa kod mame, sisa kod tate. Sedi, budalo je. Uvijek, ja se što budalo. Klasično. Odlicija. Đuro, molim vas. Izvolite. Da li vi vozite kola? Kola. Ma gdje onda vozi ovo? Bože, sačuvaj, ne pada mi na pamet, profesor. Svašta ja vidim u mojoj profesiji, profesor, šta se vozi, kako se radi, ko šta čini. Sad ću da vam kaže, ja stavljam ljude na praksu tako napolje, gledam, ja zaustavljam auta, sve ja imam dopunske časove, razumijete vi mene, profesore? Skoro zaustavim noga, mrtav, pljan, majci. Ču, vozač? Vozač ne može da gleda, prijatelju. Daj ti mi reko vozačku i saobraćajnu. On kaže, pušti me, prijatelju, ne znam gdje se je. Nemoj, molim te, daj mi vozačku i saobraćajnu. Nemoj, ne znam gdje sam. Mene dojadilo, profesore, kaže mu, prijatelju, znaš ti ko sam ja? On mene meli, eto vidiš, ti ne znaš ko si ti, ja ne znam gdje sam ja. Pušti me, molim te. I kako da volim? Neću da volim. Jel vi vidite da se nešto dešava sa salvetom? Što ste mi tako radosni? Šta radiš? Pa radosna sam. Prijavila sam se za ovu najbolju emisiju na Pink. Koju? Trenutak istine. Opa. Sve ću pare da zaradim. Sve ću da im odnesim. Što ste radosni, salveta, pa idete na detektor laži tamo? Pa nema veze. Što?
Pa ja sam udata za detektor laži za Koleta 10 godina. Naučila je ona to da hendluje. I sad se ja spremam pred ogledalo, a Kole mora da sedi na kreveti da mi peva. I zanesen tom lepotom, dobi volju za životom. I zanesen tom lepotom, dobi volju za životom. I znaš šta me on pri... Odjedan put skoči pa mu vati za glavu, pa udri, udri, udri se mu zid udar. Gde si bila sinoć? Aha. Ljubo. Pa bila sam u salon lepote. Pa kaže, opet nije radio sa mnom. Nešto sam te da vam ispričam. Ajde. Ma nemoj, samo kratko, molim. Ne. Mrzim šta su se izmislili ovi mobilni telefoni. Živ mi sve. Ja nema čovjek da se opusti nikad od ovaj, ni u bioskop, ni kod doktora. Evo, moj slučaj. Čekam sat i 44 minuta kod doktora. Mm. Ulazim unutra, kako sam kročio unutra, doktor kaže, izvolite, kažite šta vam je, na šta se žalite. Ja kažem, doktore, zvr, zazvonim u telefon. Aj. On, a gde si, šta si, polja sata. Zatvori, kaže, izvinite, mora sam da pričam. Na šta se žalite, ja kažem, vidi doktore, ovde me, zvr. Opet. Još polja sata. Ojebe. Ajde, da završi razgovor, kaže, izvinite, ja sam... Nešto mora da popričam. Na što se žalite ja? Vup! On opet telefon! Ma nije. Kako je završio razgovor, kaže, šta ste hteli? Rekao, ništa, odoh ja do telefonske govornice, pa se čujemo ja i te telefonske. Profesor. Pozarac. Reci. Molim vas, da li vi volite životinje? Obožava. Obožava. I godinama sam imao jednu dogu, onu veliku. Veliku... Ali sam morao da je prodam. Pa što? Kako što, otrčala za jugićima po ulici. Jo, pa šta? Da ih pojede, šta? A nije ova moja doga, uzima, kad god ufati jugo, dođe i zakopava ga u dvorište. Budalo je. Šta da radi, morao sad ne prodati. Sedi mora budalo, ja, kad ufati jugo. Ja volim... Izvolite, profesore. Molim vas. Vi kao inteligentan čovjek. Nemojte, babice. Molim vas. I nas interesuje vaš emotivni život. Da li ste vi u punoj kondiciji da ostvarite 100% tu emotivnost na planu? Pa kak? Pa vi to mene pitate. Da. Pa zar se ne vidi po meni? Ja sam u takvoj kondiciji da mogu... Šta bolje budale? Ali za razliku od nekih ovdje. Neću da imenujem, ali samo ću reći da imaju uniformu i prezivaju se kao pendrek slično. Znate, kaj je ova... Sprema se za vođenje ljubavi, onako kako on to zna. Gdje si mala? Svoje lijepo se mi kaže. Čuj, lijepo Sava. Ona kaže, a, kaži, mužu moj. Kaže, čuš, ako ti primijetiš da sam onemoća, slobodno mi reči, odmah ću da se samo ubijem, odmah ću da se objesim. Ona kaže, ćuti, ćuti, Đuro, to si onda u tom slučaju trebao da obaviš pre 15 godina. Hvala. Đuro Harakiri. Janez. Ja. Molim vas. To sam ja. Dok ste vi bili u braku... Jest. Jeste li imali tad taštu? Pa kak ne, mislite u ženskom braku. Mislim to sa ženom kad sam bio u braku. Ma kak nisam, molim vas, zato sam se i razveo. Možda sam zato i počeo da ševrdam. Znate što, to sa taštama, evo to će svi da vam potvrde, znate, sa taštama je vrlo teško. Je li tako? Tako je, molim vas. Znate li koja je jedina razlika između jednog lešinara i tašte? Ne znam. Pa lešinar vas bar pusti da umrete pa vam čupa džigericu, razumete? A tašta vam čupa džigericu odmah čim se oženite dok ne umrete u pičkama. Ajde mi. Ajde. Ajde mi. Izvali. Vi ste sigurno s juga, je li tako? Nisam more sa juga, ja sam sa Mercedes. Nema što. Ama s juga. A sa juga, jes, dolje sa juga, jes. A dobro, molim vas, pošto smo pred praznikom, kažite nam koja žena najviše dobije ruža za 8. mart. Pred kojim smo praznikom, profesor?
Pa 8. mart je sad još. Aha, 8. mart, to je praznik. Pa to je ženski praznik. Koja žena? Aha, čekaj, Poljako, da koncentriram. Poljako, ali za četvorku. Izvolite. Hajde. Koja žena? Koja žena za 8. mart dobije najveći broj ruža? Dobije ona što umre 7. marta. Ma joj, budalo se! Tako kod mene u Podujevu. Zime sve. I nešto da vam kažem. Ko umre na jesen, za njega zime nema. To je uvek bilo kod nas u Podujevu. Profesore. Čekaj, on je na redu. Čekajte. Vi imate ženu. Imam. Imate i djecu, jel? Hvala Bogu, lijepi Konumanović. I voli kao da su njegova. Ima jedno 4-5 komada, nije siguran. Mašala, dobro. Onda se vi sigurno razumijete u trudnoću. E, onda nam recite, koji je najteži mjesec u trudnoći? Najteži mjesec u trudnoći? Ko žene u trudnoće? 10. mjesec. Koji sad 10? Kako 10? Pa 10 ja ga nosam, posle porođa mjesec dana, šta? Hvala je, upravo je, stopakanje, bravo. Hvala. Ja se izvinjavam što sam upada u riječ, profesora, ne mogu da izdržim. Ja moram repliku na ovoga Hrvoja da dan. Čuš, izvolite. Profesore, znate li vi da samo 10% ovih Hrvata kad umru idu u raj? Znate li zašto? Zašto? Pa da ih ide više, to bi bio pakao. E, moram da opravdam našeg kolega Gedu, profesore, što nije danas s nama. Je. U školu. Umro mu je neki izvanji stric. Od čega je umrio? Od smrta? Ne, od smrta, srčana strefija. Ja. Pa je, profesore. Taj infarkt kakav god daje od srca. Ali mu prvi put ne umro. Ali, profesorice, bolje i što je umro tako. No... da je doživio ovo što sam ja vidio. Šta si vidio? Šta si vidio? Sam bio da saučešće, razumiješ ti mene? Taj njegov izvanji stric ima 4 sina. Trojica su gorske vile, visoki, tanki. Ovaj četvrti... kao Janeš. Ne liči na ovu trojicu uopšte. To malo, žgoljavo, nikako, ružno, veliko, štrpavo. To ništa, malo. Umire, on ispušta dušu. Pa zove svoju ženu, ženo. Sad ću da umrem, reci mi, je li ovaj četvrti sin, moj sin, jeste tvoje. O, nasmijan, ode Bogu na istinu. A žena samo kleknu pored kravite i veli, Bože, hvala ti što me nije pitao za ovu prvu trojicu. Čedi, budala, čedi. Dobro. Umro bi tako i tako. Nego, Salveta, šta se vi tu meškoljite sve vrijeme nešto? Šta to gledate? Gledam sliku od mojega jadnoga muža. Jadnoga mu... Što je jad? Joj, ja nisam znala, je li preminuo? Šta mu je bilo? Nije još preminuo, samo je jadan. To je jadan. Pa jes, kad se... Pa kako ženio se Salvetu? Pa šta hoće? Pa jadan. Šta ti, Janese? Janese, šta je bilo? Šta hoće? Molim vas, izvolite. Vi ste se posle vašeg razvoda zabavljali sa čuvenim advokatom. A jeste, on mi je bio advokat u razvodu. E, molim. I tad smo se upoznali. Recite nam neku anegdotu iz pravničkog života. Ma čujte, ti advokati su puslice. Znate što, imaju love, to je čudo neviđeno. Ovaj je mene prvo razveo, a posle smo se spanđali, znate što. I tak me je naučio neke fore iz njihovog tog advokatskog života da se upišete od smijeha. Imaju oni svoje termine, imaju oni svoje male šifre, tajnice. Recimo, znate na sudu, kak se na sudu, recimo, kaže švaler. Ne kaže se švaler. Nego? Svedok saradnik. Svedok saradnik, čujte. Tako da, i još nešto teo sam da vas pitam. Da li znate šta je najsmešnije na jednoj babi? Ne znam. Šta je najsmešnije na babi? Je. E, pa pogledajte sebe, deda. Deda je najsmišniji. Učitelje. Izvolite. Učitelje, moram nešto da priznam. Ajde. Mislim, čisto moram, teško mi je da oljakšam si dušu sebi. Oljakšam, izvolite. Yes. Kad smo bili u Teksas, da nas priznaju, da nosimo pare Amerikancima, da nas priznaju, bili ja i Šukrije. Ja i Šukrija bili i odemo u Teksas. A tamo gde su bili, gleda sam one kaubojske filmove i baš mi je bilo milio. Ceo život sam volio da nosim one kaubojske čizme sa onaj špic. I sa onu, kako se zove, one
Ona, mamuze. Peta. Da može da šutne Šukriju. Čuti. Mamuze. Čuti. I ja odem, kam Šukrije, ti budi u hotelj, ja idem odmah da kupim čizme, ne, da kupim nešto, nisam čao da kažem čizme, i doljazim. Doljazim, bila neka rasprodaja, kupim čizme za $44. Ulazim u sobu, ovako, ceo prajer. Šukrije, li primećuješ nešto? Kaže Šukrije, ne. Mora li primećuješ nešto? Udaram za one čizme, imam uzeno, kaže ne. Ja onako isfrustruran. Frustriran se, jeste, kaže. Frustriran. Odem u kupatilja, skinem se go! I obućem čizme ove kao bojske teksaške. Dobra ideja, perverz. I ja ulazim ovako i kažem, Šukrije, el vidiš nešto novo? Ona kaže ne. Ujebem. Kako mora, el vidiš nešto novo? Kaže Šukrije, šta da vidi? Visi ti juče, visi ti danas, visi će ti sutra. Mene mi kaže. Pa je rekao, znaš Šukrije zašto visi? Znaš li Šukrije zašto visi? Zato što je vidio nove čizme. Nove čizme Šukrije. Zato visi. Živi sve. Živi sve. A Šukrija mi gleda. Vidio čizme, pa visi. Pa onda si treba da kupiš šešir. Katastrofa! Cvetan! Jeste. Šta to vi radite? Pa ja sam završila onaj domaći. Jeste pregledali domaći zadatak? Ja sam pregledala vaš kontrolni ovdje. E, jeste. Uradila sam. Ali ja prosto ne mogu da shvatim da jedan čovjek može da napravi toliko grešaka. Pa može, profesorka. Domaći sam radila kod kuću. Glavni je bio moj Čale. Čale? Mnogobrojna familija, svako po nešto pogreši pa se skupi. Učite. Janez, izvolite, molim vas. Pazite dobro. Dobro. Kad ja kažem da sam bio lep, šta je to? Kako? Kako nismo čuli? Kad ja kažem da sam bio lep. Da ste bio lep, da. Šta je to? To je prošlo vrijeme, to? Da. To hoćete? Bravo, ja molim. Prošlo vrijeme, bio lep, je. A molim vas, pazite sad. A kad kažem da sam sad lep... Kad kažete da ste sad lep, to je zajebancija onda. Bravo, Jan. Pa žarac, ajte vi. Dobro za emancija. Znate da svaki narod ima neke svoje običaje. Dobro. Ajde vi meni sad recite jedan vaš. Pazarski običaj. Kod nas je običaj, ovi pazarci koji imaju para, zoveš. Oni dovedu sina kad napuni 18 godina, te na sto stave pare, stave flašu rakije i kapu. To je običaj. Običaj, jesno. Kako? Pare? Stave pare, flašu rakije i kapu. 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 I pitaju sina, hajde uzmi nešto. I ako sin uzme pare, znači bit će biznismen. Pa ja. Ima da prodaje parmerice u Teksas. Ako uzme flašu s rakijom, bit će kako hoćeš. Pijan do rada. Biće džura. Da. Kako hoćeš. Pijan do rada. Ako su fati kape, bit će hođa. Hođa? Hođa. E, sad ovaj moj napunio 18 godina. Šta ću ja uzmem, na sto stavim pare, flašu rakije i kapu. I kažem, hajde sine, munire, uđi unutra. Hajde, izaberi šta ćeš da uzmeš, kad doćeš onaj. Pare u džep, flašu pod mišku, kapu na glavu i biješ. Rekao, kuku, mene ovaj će biti pop. Hvala, lijepo ste vam to objasnili. Hrvoje, nismo vas dugo čuli. Da. Evo, bliži se taj čuveni 8. mart. Ja se nadam da vi svaki dan pazite svoju ženu. Jeste vi njoj kupili poklon za 8. mart? Pa joj, znadete kako. Jesam, naravno, ali to ja mislim da će ipak ostati tajna. Nego moram vam pokazati. Ali neću vam pokazati, nego evo upravo gledam neke horor slike. Kakve horor slike? Pa čije su to slike horor? Njegove. Pazarke. Šalim se, ali kad smo kod njega, znadete, ne znam zašto, ali ipak moram ja to ispričati. Znadete li vi, to je tajna koju nitko do sad nije znao. Tajna? Pogodite čime se on bavio u jednom periodu.
plemenit posao, plemenit posao. Plemen? On je bio ni manje ni više nego veterinar. Pa što ne priđaš? Jeste, jeste. I to je po svim selima u Srbiji, od zapadne, istočne Srbije, sve je to prošlo, bavio se oplodnjom krava. Zadite, pa mi krava. To ne znam. Točno, točno. Svinja je odbio da plodi, ali za krave je pristao. Za krave, pa ovce i za koze. Pa šta je bilo? I tako su ga rasporedili po svim tim selima i zadesi se u jednom od ovih sela, čini mi se Bagrdan se zvalo. I pošto tako od sela do sela mora negdje biti smješten, znadete, jer to je naporan posao. Pa da, mora da prenoći. Jeste, prenoći, pojutru plodi, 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 pa onda prespava, popet plodi, plodi, plodi. I smjeste ga kod jedne bagrdanske udovice. Sadete, dobro držeća, bagrdanska udovica. I on onako, uveče se sprema, malo pogleda, ono, udovica lijepo, on kaže, gospođo, a da vi kažem nešto, ne mojte vi ništa da se plašite, ja nijesam kljošar, da se razumijemo. Ja sam džentljmen. Šta je on? Džentljmen. Kaže, šta ste vi? Kaže, a da ja sam džentljmen, Bogu. Ona kaže, dobro, dobro. I on onako gleda kroz prozor, kroz terasu i kaže, a u Boga ti lijepo, a da Bogu ti lijepo domaćinstvo imaš. Gospodje, ona kaže, imam, imam, ne mogu da se požalim. A što je ono? A to je živina, bogati. Ona kaže, jeste, jeste. Pa ja da vidim, imate 15 kokoški, a samo dva pijavca, to je jedan kikirez ili ti cvrgljan, a ovo je drugi veliki. Ona kaže, pa sad ću da vam kažem. Ovaj mali, on redovno gazi kokoške, gazi jednom, gazi dva, po tri put dnevno gazi. A jes, a ovaj drugi, ovaj veliki. A taj veliki je džentlmen kao ti. Đuro! Volite, profesore, tu sam spreman. Đuro, molim vas. Izvolite. Kako je vaše zdravlje? Moje? Katastrofa. Kako? Jeste se skoro pregledali i snimali? Ne, daj Bože, čuš, djede. I je moja lijepo sava doktor, profesore. Bolja od svih doktora. Sve ona mene zna dijagnoz. Ona ti je moj terapeut. Jel? Sve ona mene objasni. Jest. Profesore, strašna stvar sam. Desila peki dan. Ne šta. Jedan kolega, profesor Došara, nije kući s posla. Upada u kuću i žena na gomilu s drugim. Oha. Profesore, srčka ga strefi, rikne čovjek na mjestu. Od srca. Ja pričam Ljeposav i dolazim kod Ljeposava. Kukala ti jatka i majka, reko naj moj. Nije mogla rade, nije mogla da izdrži. Čim vidio ženu na gomilu s drugim, srce ga udarilo. Mene lijepo savili, Đuro, oko toga ti nemaš brige, nemoj da se čekiraš. Ti imaš mnogo jako srce. Doktor Čast. Stanućemo na tom vašem srcu. Posle podne obavezno trčanje, na čelu kolone je koleginica. Ja! Profesor.